se čuje jak kao i ovi mlađi influenceri. A pišite komentarima koja je ova biljka, ja ne znam. E tako, evo snimio sam. A šta mislite, ja pojma nemam. Mislim, ima toliko načina da proverimo šta je ovo. Ovo je industrijska biljka, pojma nemam, ali tako je bilo fantastično da se vidi ljubičasta, da ne kažem ono drugo. Ono drugo. E tako. Eno ga tamo neki grad, pojma nemam koji je. Tako pišite u komentarima, ko je ovo? Eno ga tamo mesec. Ko je ovo biljka? Ja ću da pokušam da pronađem pa ću da vam kažem. Aćao!